Sutra ponovo igramo Bal vampira u Šidu i ta predstava je, to sam zamislio onako da bude kao jedno pretput na taj veliki festival na koji učestvujemo u Požarevcu u subotu. U pitanju je festival Milivoje štap i šešir. Takmičenje je Varoških pozorišta Srbije. Selektor je odgledao mnoge predstave i odabrao je šest predstava, među kojima smo i mi, to je velika čast. Tako da, eto, nastupamo u subotu i moramo dobro da se pripremimo. Ubacili smo dosta novina za ovu predstavu, za ovo igranje sutra. Ilijana Orešanin je sašila kostime za hor, popravili smo cipele, braća Perišići su uradili kovčege, tako da je sve onako, što bi rekli, sve se popravljamo bolje i bolje i eto, iskreno se nadamo da ćemo ostaviti dobar utisak kako sutra, tako i u subotu na festivalu i posle toga čekamo rezultate, jer smo mi drugo veče festivala, a iskreno se nadamo da će i biti dobre kritike na okruglom stolu, vidjet ćemo, sve ćemo obavestiti na vreme. I ovom prilikom pozivam sve naše sugrađane, drage Šiđane, da dođu da nas podrže sutra naveče u sali kulturno-obrazovnog centra u 20 časova, predstava Bal vampira, ulaz je dobrovoljni prilog, od tog dobrovoljnog priloga ćemo malo, što bi rekli, zakrpiti rupe što se tiče materijala za predstavu i idemo dalje.